Ivanka, jesu li bica obavila svoj posao? A znaš da jesu. A babe su pripremile hranu i napekle kolače. Važda će nas biti puno. Dolaze oni koji izbače. A moj brat je poslao svi 5 sinova. Ne zna se koji može više pojesti. Da li onaj Tomica od 2 metra ili onaj mali Stjepan? Ti dečki su čudo. Ali, hvala Bogu, bit će dosta žganaca i graha za njih. Biće, ne brini. Ima svega dosta, a najviše gibanice i kolače. Pa znaš da su ti mladi ludi za nas slatko. Znam da vole slatko, ali zato dobro pazi na naše žene. To se svašta dogovara. Ma nemoj, pa di smo se mi onda upoznali nego ukom? Baš zato, znam kako se iz tog kola splete, pa u kućarac. Nego Janko, jel ima dosta vina i rakije? Ima, gazda, ima. Ova bačva za 40 litara. 40 litara najbolje graševine. A ima još 2. Ima i više od 15 litara stare rakije. O, znaš šta je djed ispekao za Mikinu svadbu? Mikinu, kako bi to zaboravio? Ti si se tako napio, kad si ujutro legao spavati, Marija te skoro ubila. Ne, nisam ja kriv. Ne, nisam ja kriv. Ja. Obe kuće su slične. Znaš da su bijele. A i Marija je tako slična mojoj Nevenki. Da nisam znao da sam u krivom krevetu. Što si rekao Nevenki da ti oprostila? Pa što sam rekao Nevenki? Koji svaki čovjek svoje žene? Da je voli. A žena ko žena meni? Koliko me voli? Pa ja njoj ko isto. Hej, ženo! Ko jutro najbolje zemlje. Vidi. A ona na to meni kaže, pa kad me toliko voliš, onda me obrađuj, da me moraš dati u arendu. Pametna žena.